I pora su njim, danas ćemo pričamo o novom heroju koji je zapravo izašao, to jest da kažemo desio se jedan čudan teaser preko lora i mislim da će ovo biti sljedeći heroj koji će nam vjerovatno izaći kroz par mjeseci. Inače, obično pogađam ove heroje, mislim samo kažem, obično pogađam, ali ne mora da znači, razumeš. Inače, želim da vam kažem ljudi, stvarno čekaj, nemojte da opalite, pomazite taj like, a samo najveći carevi, opalite taj like. Inače ljudi, naravno prvo želim kažem velik prozog ovdje cara na ekranu, ukoliko želite pozdrav ili možete tamo završiti ono što treba u komentarišnom nešto u tom komentaru, napišite hashtag banda, subscribe na ambasada banda i naravno lajkujete taj klip. Inače ljudi, svi koji možete da osvjetljan lol account na giveaway, sve što treba u like klip, subscribe kanal, svima vam skoro najmanje notifikacije, komentarišnom bilo što želite vidjeti kanalu i naravno ljudi, podelite klip sa što treba ima kako bi oni znali za ovo, ali stvarno recite svima za ovo, bukvalno na svakoj grupi svuda, recite ljudima, novi hero izlazi, nevjerovatan, ima povezanosti sa Kali i ja kontam da će imati povezanosti i sa Zedom, naravno ima i sa Shenom i tako dalje, ali morat ćemo da pokrijemo celu priču i sve bukvalno, zato što je toliko bitno da ne možete ni sami da poverujete, pa hajmo da vidimo tu priču ako me razumete. Uglavnom, kao što možete vidjeti, ovako izgleda novi heroj, zove se Fey. I kao što možete vidjeti, ova priča koja je izašla na League of Legends Universe, znači official je, jeste the bow and the kunai. Znači, luk i kunai. E sada, ako ne znate šta je kunai, to vam je bukvalno ovo. Znači ono što Akali koristi, ovo je pravi kunai, onaj kao iz Naruta, ovo je kao neki veći, razumeš, neke fore. Uglavnom, to Akali koristi kao svoje oružje, a ova Fey koristi, jel tako, luk i strelu. E sada, morat ćemo bukvalno pokrijemo celu priču, pošto je jako dugo, jako dugo. Ovo je, reći vam zašto sam ovo highlightovao. Uglavnom, jako duga priča, ali koja je poenta? Jeste da, kao što i sami znate, dok je Zed, jel tako, uzeo one neverovatne moći, dok je ubio, jel tako, Shenovog oca i u isto vreme i Akalinog oca, znači tada kada je umro Master Kuša, tada je umro i otac od Akali, ne znamo što je on koristio, možemo da pretpostavimo da je on koristio luk i strelu. Reći ću posle zašto, ali sve će biti jasno. Uglavnom, možemo pretpostavimo da je on koristio luk i strelu, ali to nije ni bitno, jeste da je on umro, a umro je i Shenov otac. I sada najbitnije da je kao Akali rekla, neću da mi više niko umre i tako dalje, ona imala tipa 12 ili 13 godina, što je onako jako malo, tako da to morate razumjeti. Dok je ova Fey također imala 12 ili 13 godina, da li su one sestre ili nešto? Ne, nego, mislim, u stvari, nisam tačno siguran, ali ne pominje se, pretpostavljam da nisu, nego verovatno su samo drugarice, ali tako. Ali ono što je interesantno, jeste da je ovu Fey, to jest ova likuša, nju je trenirala Mame. Ko je ta Mame, to jest Mayam, kako god, to je majka od Akali. Znači, on, to je interesantno. Ona je koristila zapravo kunai isto kao Akali, ali je trenirala ovu da koristi luk i strelu. Znači, Fey, to jest taj novi heroj koji treba nam izađe, koristi luk i strelu, to je ovdje likuša. I sada, kako znamo uopšte da je ovo novi heroj, zato što jednostavno zašto ne bi bio, zato što bukvalno Silas isto ovako bio teaserovan prvi put preko lora, niko otprilike nije obraćao pažnju na to, posle se otkrilo da zapravo jeste on, a i zašto bi uopšte pravili ovakav artwork ili nešto, ako nije toliko bitna, a još plus cijela priča je bukvalno o njoj i Akali, znači bukvalno. E sada, zanimljiva stvar, oni su bili mali, volili su tamo da love divlje svinje i tako dalje, ali je bitno, znači da Akalina majka nije želala toliko da trenira Akali, možemo da pretpostavimo, zato što nije želala da Akali ripne kao, jel tako, njen otac. Ali ono što znamo jeste da je ta Mayam, ta njena majka, bila jako, jako jaka i ona je bila u tom Shenovom orderu. Evo sad možemo da počitamo i kako se order tačno zove, pošto ja iskreno vam kažem nisam siguran, ali order se zove, samo sekundica, mislim nešto Shadow Order ili tako nešto, ali nije toliko, Fist of the Shadow, znači tako je, to je taj Kinku order, Kinku zašto? Zato što je tako Master Kušo, a Kinku je ta tehnika koju oni koriste, to vjerovatno znate. E sada, znači Kinku's Fist Order, Fist Shadow, svejedno, i poenta je u tome da je ceo taj, jel tako, Kinku order se sačinjava u tom trenutku od Kennen, kao što si i sada, jel tako, također onda ova Mayam i ovaj Shen. E sad, za Mayam ne znamo što je se desilo, možda je samo matorila pa je onda Akali nju zamenila, to ima smisla, ali pošto znamo da je ona koristila zapravo ovaj desni kunai i ove male, onako, imala ih je više, ali desni je bio onako baš bitan, tako da moguće je otišla u penziju, što se kaže. Sad ja ne znam, možda i nije otišla u penziju, možda je umrla, ali zašto pričam tako, nebitno. Uglavnom, zanimljiva stvar jeste, znači imali smo ovih dvoje. E sada, oni su, kao što sam rekao, trenirali zajedno, s tim što je ova Fey više trenirala, znači ona je mnogo više trenirala nego sama Akali i trening je bio ono prvo, na prvom mjestu, znači samo trening, sine, drugo ništa, znači Fey ludača, razumeš. Ali opet kaže, trenirala je sa majkom ovom. Dok je Akali vidjela da jednostavno nije dovoljno jaka kao Fey i želela da uradi nešto da bi postala jača, a znala je da ne možete koristiti luk i strelu i onda je ovo uvek zezala, razumeš. I ona je odlučila da se obrati Kennenu i Kennen je zapravo rekao Akali, jel tako, da će da nauči da bude mnogo brza. I on je, bukvalno kad je vidio ono, Kennen, znate kakav je, sine, kao munja, znači leti kao sumanut. I poenta je bila u tome da je on zapravo rekao Akali da i ona može toliko brzo da se kreće, ali treba da vežba.
i kao što možda vidimo navežbala je, ali ona je vežbala polako i polako. E sad, u jednom trenutku oni su kao htjeli dodu s igraju, oni dvoje nekih klinaca i jel tako akali, oni kao i otišli da se zezaju, razumiješ, to je kao neka bila poenta. I sad, šta se onda desilo? Oni otišli kao neko zezanje, Fej ono jedva otišla, sine tela trenira, ovi je zajebavaju, razumeš. I oni otišli da treniraju. U tom trenutku javio se neki odred tigra, to je onaj zedov odred, jel tako, i oni su svi imali kao tetovaže tigre ili šta već, ili možda su oni neki drugi koji su loši, ali uglavnom poenta je ovdje kao neki balans se remeti, neki gluposti, to je samo u priči, znači totalno nebitno. Što je interesantno jeste da se tada pominje još jedna stvar, znači oni su uspjeli kao da se bore protiv tih ljudi, uspjeli su nekoga ih pobjede, ali u jednom trenutku se pojavilo neki mračni spirit, znači neka ludica, brate, ono ima četiri ruke, hoće da te pojede, Fej na aparatima, znači pokušala je nešto, ona se borila protiv njega, ali u tom trenutku se pojavila Kali, krenula je da fajta taj spirit, ali dva klinca koji su krenuli s njima, znači brat i sestra, malo fail da umru. I Akali Buraz nekako krenula se bori s onim da ga ubije, ali u tom trenutku ono, ta stvar, bukvalno džinovski kamen sa četiri ruke, ako možemo tako da ga objasnimo, nabada Fej i Fej pada, brate, ono pada u komu, razumeš. Akali na aparatima ne zna šta se dešava, ali u tom trenutku dolazi Mayhem, njena majka, i Kenan i Shen i bukvalno ih uništavaju u sekundi, uništavaju sve to i sve je super. Kasnije kad su se probudili primijetili su da ova Fej zapravo nema nogu. E sada, zašto je ovo sve bitno i zašto sam ispričao ovu priču ovako malo ubrzanu? Zato što, kao što znamo, Riot je ranije rekao teaser za ovo. E sada, ovo ne vjerujem da će biti taj hero, ovo će biti heroj koji je džungler, ali su rekli da će izaći dva džunglera. Fej kao lik sa lukom i strelom, koja je bukvalno ovdje prikazana na slici kao da iskače iz nekih buševa nešto, mogu da se kladim u 100.000 evra da će biti džungler. Možda može da bude Jade Carry, zašto kao luk i strela, ali mislim da će biti malo onako kliše priča, ako možemo kažemo, zato što imamo već samu, jel tako, neverovatnu Ashe, a također i Vayne ima taj samostrel, tako da mislim da više ima smisla bude u džungli, iako Kennen u džungli ima samo luk i strelu, ali ne znam, možda bude taj marksman džungler, pošto znamo da Riot sada želi da eksperimentiše dosta sa džunglom, što bratu odgovara. E sada, ako bude, brat je main, ako ne bude, ne main, tako da. E sada, šta je još interesantno i zašto opet imamo neke potvrde da je ovo nov heroj? Zato što se također pominje u priči da su postojali neki titani koji su imali 100 mačeva. I kao što možete primijetiti na ovoj slici, ovdje ima nešto mnogo mačeva. Da li je to tih titana, ne znamo, ali poenta je u tome da onda to verovatno nije ovaj heroj. Iako ova tema same ove slike dosta izgleda, izvinite, kao pozadina ove slike za Fej. Tako da ne znam da li ima smisla i da li je tako, a zanimljiva stvar jeste da će se ova priča dalje proširiti. Zašto? Zašto, kao što znamo, njoj je otišla noga u toj borbi i ova Mayhem je rekla, kao to jest Akalina majka, da će vremenom da pokušaju da ono istraže svuda dok ne nađu njenu nogu. A šta je još zanimljivije, da ne, to je zamjeru kada ne nađu, jel tako? A šta je još zanimljivije jeste da samo Kennen, Akali i ovaj, kako se zove, Shen su sada u tom ono, Kush Order ili kako se već zove, Kendo, nebitno. U toj njihovoj, da kažemo, zajednici, bilo šta. A ova Fej se uopšte ne pominje u toj priči. Sada, zašto se ona ne pominje? Ja pretpostavljam da je ona zapravo otišla da bude sa Zedom i da je Zed dao nogu pomoću senke i da će ona da bude kao mračni lik, pošto vidimo da je taj tip ono, ona je u fazonu kao boli me uvo, znači kao Sasuke u Naruto, tako neki lik, tako se je predstavljeno u priči. Tako napišite mi dole u komentarima što je mislite o ovome. Ja stvarno mislim da je jedna od najneverovatnijih heroja, izgleda jako cool, mislim da će imati jako jako duboku priču i smatram da ovo neće biti njen izgled, pogotovo zato što nema nogu. Jedino možda ostane luk i strela i oči iste, razumeš, inače će biti totalno drugačije. A zašto sam rekao da Kalin Čale koristi luk i strelu? Zato što je povezano s jednostavno nemoguće da majka od Akali zna odjednom sve sa lukom i strelom ako nema toga, a i ne bi džabe htjela uvijek trener. Tako da opet ljudi, opet kažemo, palite svi like, share i sub, da svi znaju za ovo, stvarno bi značilo ono i svi ono zvonce ko nije stavio da bi vam stigla notifikacija kad klip izađe. Obično klipovi izlaze, to je skoro uvijek svaki drugi dan u 12, nekad malo pola sata zakasnijem porane, ali svaki drugi dan u 12 u suštini. Vidimo se u sljedećem klipu, ako ste želeli, opet kažemo like, share, sub i pozdrav, ćao!